Teočin na padinama suvobora idealno je mesto za mnoge poljoprivredne kulture. Bogatstvo minerala koje čini sastav zemljišta u ovom delu Milanovačke opštine, nadmorska visina kao i povoljni klimatski uslovi, jesu idealno podneblje za ratarske kulture, lešnike, ali i za maline. Naš sagovornik Darko Brdarević, koji je beogradski asfalt zamenio brdovitom šumadijom, u okviru svog gazdinstva pored lešnika zasadio je i maline. Lešnik, kao što smo rekli, čeka se dugo da da roda. Malina stiže na rod posle 3 godine. Vi sada bi se preselili na selo, morate imati mnogo para za život, za hemiju, za sve ostalo, da bi mogli da opstanete do punog roda nečega. Mi smo pogodili da smo u pravu bili i zasadili smo 1,5 km maline, to je otprilike oko 25 ari. Bili smo zadovoljni do pretprošle godine, kad je cena pala i sad se to više ne isplati, ovo bi zamenili lešnikom, jer lešnik nam brzo stiže na pun rod, tako da jeste težak posao, kad je cena ispravna, isplati se, ove zadnje 2 godine ne, radimo za druge, ali eto, to je to. Kako je bila godina, bez obzira na cenu, dakle, kako što se tiče roda? Pa, moja malina je dala manje, možda 5% nego što je davala prošle godine. I tako svake godine pada malo rod, zato što i pada cena, ljudi nerado ulaze, nerado ga prskaju, zato što im se ne isplati. Ja sam sve odradio kako treba i u suštini rodom sam zadovoljan, ali nisam zadovoljan cenom, tako da idemo na lešnik. Malinjak se nalazi na oko 600 do 650 metara nadmorske visine, što izuzetno prija ovoj kulturi, ali prija i lešnicima. Kroz osmeh dodaje naš sagovornik, upućujući nas na malinu koja rađa tokom cele godine. Ovo je malina koja se zove Himbo Top i ovo je konzumna malina. O njoj pišu da ima najviše antioksidanaca i ovo ima 300 sadnice i ovo je, što se kaže, za naše potrebe i za eventualno prijatelje. Znači, uopšte nije za prodaju i ona ne rađa puno. Svaki treći, peti dan mogu da uberem po 2 kg. I zadovoljan sam. Jako je ukusno, tako i mraz kad dođe, tu je kraj. A ona rađa, ona je dvorodna malina, rađa kad rađa i vilamit i sve ostale sorte, a onda druga koja poraste iz zemlje, ona, kako se zove, počne od septembra ili od krajem avgusta da daje onaj drugi rod i ta što rađa u septembru i koju mraz zaustavi, ona sledeće godine u junu daje rod kad i sve ostale. Da li je potrebna neka posebna nega, zaštita? Pa kao i svaka malina. Malina vrste Himbo Top sve je zastupljenija u našoj zemlji, veoma je prinosna, a i sve je veća tražnja za ovom vrstom, čiji plodovi i nakon ubiranja ostaju dugo u svežem stanju.